baggage store. There was a baggage baggage store. Yeah, I was there yesterday. I have no idea either. I have no idea. They remove it, probably. Yeah, no, thank you. Welcome. Okay. Dakle, lažni boletijeri. A možda i pravi. Lepa ti je frizura, dobro, namestio si se za snimanje. Majstore? Zadnja. Jer slobodno je, se izvinjam prvo. Zadnja, možeš staviti masku obavljati. Pa nemoj, daj. Može pored majstora? Maske, ovo je javni prelaz. Može pored majstora, čekaj, oba, ja. To. Vrh. Ha, smo se namestili. Startovo je dan, danas je četvrtak. Četvrtak... Ozbiljno? Da, gledamo ko sutra ide do četvrt finala. Krenuo je dan onako, nemam pojma, malom stativom. Neko krade opremu? Ne krade, niko će biti. Neće ovdje niko krade. Tu smo, čekamo uključenje za sport klub, koji će biti za nekih 15-20 minuta. Evo koliko su mi u stvari predani poslu, već smo na poziciji. Tako je. Trebalo je da se uključimo za N1, međutim neki je problem bio sa audijom, sa videom je bilo sve okej, okay, ali zvuk nešto nije radio kako treba. Tako da, eto, tu smo taj deo preskočili. Šta se čeka danas onda? Danas nas čeka Fića, drugi meč dana na centralnom terenu. Fića igra protiv Sinera, bit će paklen. Da, publika. Domaća publika, da. Navijači, gužva. Igra posle toga Nova, sa Vavrinkom. I, mislim, on neće imati problem publike, a? Pa da, ali dolaze u različitim fazama svojih karijera. Sigurno će se Raja ložiti malo na Vavrinku, hoće, nešto bude da. Kao ranije. Vraćam se i to. US Open, Roland Garros i tako dalje, ali ne znam koliko ima snage u stenu da bilo šta proba da uradi. Pa da, a juče se vidio da nešto mu sa nogom nije bilo dobro. Pa noga, koji stomak viška, koji, bože, kilogram viška, onako sa stomačićem. Šteta stvarno što Laci nije iskoristio svoje šanse, imao je taj break prvog seta, 3-0 po enima, lepo je krenulo, zaleteo se. Break u trećem, odmah. Da, ali šteta. Ništa, sad onako za prosudim lekom ne plačemo. Idemo dalje. Lepo je što su ponovo Noli i Vavrinka na terenu, u tom smislu dva velika imena, ali u potpuno različitim fazama svoje karijere. Čile će da igra. Da, Čile je juče jedan lud meč, da, to sam. Skroz. Dr. Jekyll i Mr. Hyde, znači ono. Da. I onda je tamo kada je već onako puko s rezultatom, Nori traži neki medikal. Jeste, to je iznerviralo. U, kako je da, da. Kako tu je, Mario, tu je baš izgoreo. To je bilo. Ja? Dakle, lažni boletijeri. A možda i pravi. Dakle, Čila medika, tako lepe, imaju verne navijače, par desetina njih je ostalo i bili su glasniji nego ovde na 100 metara pored, da. 60.000 ljudi što se dralo. I kako je posle toga komentarica sa njima, ne znam da su to zabeležile kamere, mora dobije lekciju da se nauči kako da se ponaša, sram ga bilo i tako dalje, i on je ono dizu ruke, ložio Raju, bilo je baš dobro. Dođi malo, bilo odlična fora. Slike malo druge strane. Pa de, pa čekaj, a šta ti se ruku morila? Pa ne mogu pokrijem kameru, bre. Drži desnom rukom. Pa kako ću onda ovako? Pa desnom rukom, ne moram ja da budem u kadru. Ej, ljudi, idem da vidim gde mi je oprema prvo. Vidjet ćete me posle. Tako da, onako jedan totalno blesav dan je bio. Dublaši su prošli dalje, Dimitrov i Cicipas odigrali 5 setova. Opet Griša nije uspeo, iako mu je u taj breaku dobro išlo. Mada, 4-0 za Cicipasa, ne znam koliko je dobro, pa se ovaj vratio, bilo 5-4 posle. Onako, ništa manje nismo ni očekivali realno, tako da eto, danas krećemo u nove pohode. Petra Martić je biti na terenu. Čila danas igra protiv Garina, to nismo rekli. Tako da ima lepu šansu Marin da ode i u četvrtfinale, a eto, samo jedna retrospektiva. Pričali smo sada o svim tim pobjedama Vavrinke protiv Noleta. Naravno, Noli ima plus u rezultatu 22-6, ako ne grešim.
ali boli to finale US Opena, peče finale Roland Garrosa, evo ga, si provjerio oko? Da, je, sve tu. Tako je. Međutim, finale ovde u Rimu koje su igrali 2008. godine, dakle 14 godina je prošlo tad, to je Nole dobio. Da. To je Nole dobio i to je prvi Noletov Masters na šljaci koji je osvojio. Šta još imamo danas? Da, 2016. su igrali Umag, finale isto, to je Vavrinka dobio. Jer jeste? Da. Oh. Ali 2006. Naravno, mi ovde u Vision Go podcastu, evo sad Nikole sa nama, uvek se rado sećamo i prepričavamo i želimo ponovo da odemo u Umag. Da, da. U sred letnje sezone, na divnom mestu. Umag. Da. Umag. Tako da, eto, to je danas, vidjet ćemo još koje ćemo pričice da vam donesemo. Kole se naoštrio da igra tenis. Probaćemo. Pa čekaj, moram se pokoj. I naoštrio sam se danas radi svoj drugi intervju na terenu. E, naoštrio se da igra tenis, ali sad ima popravljenu nogu. Tako je, sad će biti mnogo bolje. Sad ima popravljenu nogu, Vlade ga je dohvatio juče, ispresavio ga je, Kole plakao, grizo peškir. I onda je nekako pregurao i preživeo. Grizo je ali peškir, zato da? zato sada hoda po Rimu, lebdi. Nestvarno. Znači, ne znam šta da kažem. Nestvarno je bio bol prvo koji je proizveo, ali... onda je olakšanje. Ali olakšanje, ne, nevjerovatno. To je to, čovjek zna i jednostavno... Tako da, beto, drugari, tu smo. Ovde sad kod Grand Standa. Tamo centrali iza, Petranđeli. Oni stubovi, kipovi su oko njega. Ajde, vozi, lepo, Miško. Lepo je, lep dan. Ajmo, krećemo, gas, da. Red Božji mora se pratiti. Gde ti ključ, čovječ? Evo je Petra Martić na terenu, gledamo njen meč. Malo onako komentarišemo, analiziramo. Igra protiv Bianke Andreescu, 6-4 prvi za Kanađanku, 2-1 uz break, evo servira za potvrdu breaka sada Andreescu. Ono što smo primetili jeste negativan stav Petre Martić. Ali strašno je. A kako kaže Kole, ova ko špricera, dobro olađena bevanda. A jeste, došla žena, izašla na teren da odigra i ništa. Ne, mahanja glavom, ne mogu joj ništa, šta god. Čuti, tako da mi postajemo ozbiljni. Ajmo. Opa, lepo je, bravo. Bravo. To je tenis. Napokon. To je tvoja igra. Tako da, na što hoćemo da ukažemo pažnju. Gotovimo, Petro igra. Onako, pravi tenis. Dobar šmekerski tenis, evo sad ovo, drop shot, yes. Lobić, Slajsić, Uglić. Znaš, sve kako to treba. To je to. Ali upala je stvarno jedan warp negative, bit će napet. Možda će izvući ovo sad par nekih. Malo, da. Ako dođe, u šansa da uradiš. Malo, da. Pogledajte, ovaj mečić, dobro, ima onako... Ima. Pristojno su popunjene tribine. Vole ljudi ovde dođu, gledaju. Pa više nego juče na Čiliću. Da, ali dobro, Čila je baš zabavo. Čila je baš zabavo kasno. Kasno. E, vidite, imamo ovde interesantnu ekipicu. E, a pobegli su od drugara, ovo je najglasniji i ovo je najglasniji. Jeste. Da, i onda kao da se stide od njega, pa su otišli tamo na drugu stranu. Sedeli malo pre svi zajedno. Kada beži. Ne razumiš ovaj sport, nemoj da sediš. Da, ne možeš s nama da sediš. Ovo čisti linije servisima, Mato kida Andreescu. Trenutno delo je kod Terminator iskreno, evo. Da, ne možeš promačati ništa, letala je u dobru seriju, samo kida. Eno ga, Grand Stand, Cicipas mislim da je završio je. A možda i nije. Ne, vrlo. Nije, ali tu je Grand Stand. I da vidimo još malo Petru. Da će biti potvrde brejka. Kole, kako preporučujemo se za usluge, mentorisanje? Da. Evo, dobro. Nešto se dešava. Na džusu smo. Mm,
Džus. I dve nove. Ili ti Tarita. Mene to znači ti izrazi iz rekreativnog tenisa. Da. Daj dve nove. Dve nove. To božo. Ma da ima i ovdje ono let, kao ponadaš poen kad odiš prvi servis. Samo linije, čisti servama. I evo, balončići. Ali, izdržao je Petra. Samo da vrati break, sada bit će bolje. I to je treba. I vidiš kako je lepo krenulo do onog atraktivnog poena. Ona čim se nađe u zoni komfora, to je mnogo bolje. Međutim, ovo je pritisnula na kraju seta. Petra pravila duple neku. Gemu napravi dve duple. Ne vredi. Ne bre. Dalje, ja. Prvi put nije povodila liniju, ja. Ajde, pozgledat ćemo igram do kraja. Da, pa se javljamo sa dobrim ili ti lošim vestima, šta god. Pa, nema šta, ja, vidjet ćemo sada vrlo brzo. Da, a onda... Misliš da ne prekidamo dobro? Nema, kako prekidanje. Evo. Iz komada, kako se? Kobasice? Iz kobaje. Idemo. Vamos. Arriva. Što bi rekao Čile juče, forca. To. I care. Care, forca. Mali out. Da, pizde, mi se te od ubiju, če Norija je. Zani medical. Da. Evo, breaka nazad. Neka nova energija stiže na teren. Glupo nju kažeš care, a? Evo, otiše kod ekipice, to je, priključio se, maestro. Nemam svoje, oni sam pobjegao od nas. Misliš, da, mnogo smo glasni, pa da, cijel gen pričamo, nešto trabunjamo na nekom jeziku koji ne poznaš. Ništa, ajde glavamo meč, dalje. Ajde, uživajte. Čestitke na pobjedi, još jedna velika stvar, korak naprijed. Koliko god da dolazite u različitim fazama sada svojih karijera i ovaj triumf je trebalo zaraditi. Naravno, bio si u fokusu od početka do kraja, svjesni si ti bio toga i eto, jedna onako fina pobjeda za dalje, bez previše umaranja. Odlična pobjeda, pre svega
važno je i lepo videti za tenis Vavrinku, koji je ponovo uspeo da pobedi nekoliko mečeva za redom posle dugo vremena, pobedio meč i znamo koliko je on značajan za tenis, bio u poslednjoj deceniji, osvojio tri Grand Slema i bio ustaljen igrač u prvih 5-10 na svetu, tako da veliki šampion i drago mi je da se vraća. S druge strane, vidi se da je sporiji na terenu, da još fizički nije na onom nivou na kojem je sigurno poželao da bude, radi na tome. Ja sam odigrao vrlo disciplinovano od početka, tako mogu da se izrazim. Stalno sam nekako mešao ritam i tempo igre, terao ga da trči. Na moje servis gemove, osim tog jednog koji sam izgubio u drugom setu, sam igrao vrlo, vrlo dobro, čvrsto. I prosto hteo sam da trči što više, sam video da je malo sporiji, tako da mislim da je bio odličan meč za mene. E sad kaži mi, ovo je 88. četvrt finale na hiljadarkama. Pretpostavljam da ne brojiš, sada se broje samo titule, ali u principu bit će vremena kada onako budeš svodio račune, daj Bože što kasnije, da si o tim nekim rekordima govori. Pa evo, prvi put to čujem iskreno od tebe, stvarno više ne pratim i počastovan sam, naravno, i zahvalan što imam toliko rekorda i što sa svojim daljim pobjedama nastavljam da nekako pišem istoriju ovog sporta. To je nešto što me ispunjava, a s druge strane opet nije nešto o čemu razmišljam svaki dan. Trudim se u ovom trenutku da podižem neki svoj nivo igre pred Roland Garros. Hvala i puno srećno. Hvala. Jedan i deset, što nije počelo već? 7:10, pa Nole je ostao malo duže sa govorancijom na terenu. Jest. Tako da će sada Rafica, evo je gužva, ozbiljna gužva, preozbiljna. Ali ne zbog Rafe, samo nego što izgledaš ljudi koji su gledali Nole. I Nole te i sve, pa pazi, krcato je bilo još za Fiću i Sinera. Jest. 10.500 gledalac, ja mislim da je bilo jedno, pa 50 stolica, maks prazno. Znaš, gledao sam gore iz kabine, ništa, nije bilo gde da se sedi, bukvalno. Ali tako da su svi sada tu napolju i čekaju Nadala. Znaš šta fali? Kikiriki semenke. Bravo. Ali ima na tribinama ovi što prodaju čipsi. Ima ovi što prodaju, da. I što svi ostave na tribinama posle toga. Znači, tribine su toliko prljave da to... Ne. Nisam vidio onako nešto. I, boga mi, nečiste ih ni kasno uveče, ono, ostave. Malo čisto da ne mogu baš. Pa ono kao što je krupni otpad, ono kao nešto gurno slema na desno, ali to tako ostaje, baš je onako... Moglo bi bolje. Samo to bi moglo bolje. Našminkaju, sklone po tepih negde i, okej, idemo dalje, vozimo. Znam da će doći posle to opet sutra neki lepi ljudi, skocani lepo, i ono, to neće se primeti uopšte. Pa realno. Tako da, ništa sad. Kreće Rafa, mi ćemo da uradimo stand za vesti. Da ugradimo stand za vesti. Da, potrebniji nam je stand, nego stand je. Ali to ćemo da vidimo, da preživimo dok ne dođemo kući, pa ćemo kući da se snalazimo šta i kako. Ode Nole, ispotpisivo je loptice i slikao se i veliko je ovde, naravno, interesovanje, gužvica. I to je taj špalir gde prolaze igrači i stalno ima nekog. Uspeo da prođe dalje. Marin, naime, izgubio 3 seta od Kristijana Garine, iako imao zaista lepu šansu kada je posle seta minusa uspeo da se vrati, da odvede meč u treći set i kada je zapravo vratio i break minusa u trećem setu. Međutim, odradio jedan jako loš gem na 5-4 za Kristijana Garina, njegov servis gem koji je naprosto dobio sa nulom i to je bio kraj za Čilićevo učešće na turniru u Rimu. Dalje nije prošao ni Filip Krajinović. Uz jako dobru igru, pre svega u drugom setu, nije uspeo da nađe ono što je bilo potrebno. Nije uspeo da nađe one backende kao protiv
Rubljova, tako da je Janik Sini rezultatom 6-2 i 7-6 prošao. Dalje šteta što se Filip i suviše kasno uključio u meč i počeo da igra kvalitetnije. Međutim, i kod Čilića i kod Krajinovića vidljiva je jako dobra forma, tako da to i tekako daje optimizam za ono što je iza Ćoška praktično, a to je drugi Grand Slam u sezoni, to je Roland Garros. Novak Đoković je prošao dalje, Novak je u jednom sasvim dovoljnom meču savladao Stanisa sa Vavrinku, njih dvojica koliko god da dolaze u različitim fazama svojih karijera, jednostavno mora Đoković da bude maksimalno fokusiran, što je on i znao, što je učinio, i u jednom meču koji je vodio od početka do kraja onako kako je njemu odgovaralo, stigao do mirne pobede i sada potpuno odmoran ide u četvrtfinale na meč protiv Feliksa Ože Aliasima. Počelo da snima, jeste. E, polako završavamo današnji dan, četvrtak. Uz ove lepe kadrove prepunog stadiona i meča Nadal Šapovalov. Novo je dobio. Novo je onako rutinska draga protivavinka, kako smo i očekivali na kraju kraja. Rutinska ali fokusirana. Tako da, trebalo je to zaslužiti, znaš, ne smiješ da podceniš i da pustiš. Jer vrlo lako izgubiš kontrolu. Žao mi što to Lace nije uspio ranije. Dobro, protiv Vavrinke moglo je. Moglo je. Ali eto, da se ne vraćamo sad unazad. Novak će igrati sa Ože Aliasimom svoje četvrt finale. Za petak, kada vi budete gledali, znači se raskoro. Ali mi još uvijek ne znamo, a moramo da snimimo i da pošaljemo. Dobar tenis, jedino što, eto, nije ishod onakav kakav je navijački. Fić je izgubio. Tek u drugom setu proigrao, da. Da. Ali se probudio. Prevelik za ostatak. Jeste. I taj break, ono, ovo je išao jednom u mini break plusa, pa posle još dupli, pa napeto, ali... Eto, na momentu je igra jako dobro. Ajde, da se penjamo, pa ti pričaj, doviđenja. Ajde, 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 idemo. Nije doviđenja, čekaj. Ajde, ajde, ajde. Cepaj gore, ajde ti prvi. Ajde. Rako duke. Dobar tenis, pre svega. I jedan vrlo onako interesantan i lep turnirski dan. Ćao, vidimo se sutra. Thank you.